jutarnji program. Sa nama u studiju ovog jutra i Zora Dobričanin Nikodinović, advokat, Mladen Radulović, novinar i urednik Kurira, i nastavljamo priču i sa Veljkom Milojevićem, predsjednikom Policijskog sindikata Srbije, i Gordanom Mišev, saradnikom Instituta za međunarodnu i nacionalnu bezbednost. Dobro jutro još jednom. I evo, sad smo mi za vreme pauza otprilike pokušali da shvatimo u kom pravcu će, odnosno dokle, da kako je stigao ovaj slučaj Dijane Hrkalović. I jeste iznenađenje i nije iznenađenje. U smislu, evo, Mladen, ajde, kako ste vi sačekali ovu vest kao novinar? Jeste bili iznenađeni da je to tako nekako relativno brzo? Ili ste očekivali da se to desi ranije? Pa svi smo to čekali mesecima, jer ono što smo videli u javnosti su veoma ozbiljne optužbe. Kada se takve jedne optužbe od najtežim krivičnim delima iznesu, tu mora da odgovara ili taj koji je, znači, da kažem, opozvan, prozvan u sredstvima javnog glasila, ili treba da odgovara to javno glasilo. Znači, vidimo da je to trajalo mesecima i sada, posle ove svedočenja Dejana Milenkovića, tog načelnika zvanog Bagzi, imamo prijavu krivičnu protiv Dijane Hrkalović zbog trgovine uticajem pod optužbom da je sakrila i uništila trag DNK tragove koji su doveli do kasnije oslobađajuće presude za ubistvo na tramvajskim šinama kada je ubijen Vlastimir Milošević, a za koje su bili optuženi Veljko Belivuk i Marko Miljković. Zašto? Jer nije to ranije učinjeno. Kad kažemo kontaminiran DNK, to mislimo, bukvalno su uništeni, ali kako dokaz? Pa, praktično uništeni, ali to je nevjerojatno da je sud prihvatio jedan takav argument, takav jedan dokaz, jer znamo da su ti dokazi najprej bili predočeni tom istom sudu, a kasnije, kada su ti dokazi jednostavno, kažemo, to uništeni, nestali, sud je olako prihvatio to u taj kao dokaz, odnosno taj, kako su oni to protumačili, prestanak dokaza, i to su iskoristili za kasniju oslobađajuću presudu. Ovo čekanje koje je dugo može da se tumači navodnom, kako se zove, nekom trgovinom uticajem. Možemo da kažemo da je postoje kolale su priče da sama Dijana Hrkalović ima zaštitu nekih moćnih službi iz inostranstva. Ovim hapšenjem, ja se nadam da je to sve palo vodu, da će zakon biti ispoštovan, da će se ići do kraja i da je ovo krivično delo za koje je ona kvalifikovana, za koje je optužena, možda i najbliže od onoga sve što smo slušali proteklih nekoliko meseci. Da li će to najbliže delo pomoći njoj da se što pre nađe na slobodi, to ostaje da vidimo, to je na sudskim organima i to je pre svega na istražnim organima koji treba da utvrde da li je ona sem ovog dela za koje je inicijalno uhapšena se bavila još nekim teškim radnjama protiv same države, protiv bezbednostnog sistema, a u korist određenih kriminalnih grupa, i to je ono što mora da se vidi narednih nekoliko nedelja. Istražni organi moraju jednostavno da sve pročešljaju, ne smiju da žmure ni pred jednim dokazom i argumentom na koji naiđu, to sve moraju da predoče najpred tužilaštvu, a tužilaštvo mora da reaguje i da obelodani svaki dokaz koji postoji, eventualni dokaz koji postoji, ne samo protiv Dijane Hrkalović, nego protiv najviših funkcionera, učesnika, onima koji su dozvolili da se na ulicama Beograda rasplamsa jedan krvavi rat koji je doveo do desetina ubijenih. Taj rat koji se preselio i van granica Srbije i regiona. Znamo da imamo, znači, bukvalno desetak ljudi koji su ubijeni i u Grčkoj, i u Beču, i na ulicama Španije, u Valenciji. A to je ono što jednostavno mora da se istraži do kraja, da li je neko iz samog MUP-a zapravo obezbedio da Ministarstvo unutrašnjih poslova postane zapravo samo jedan servis podzemlja i servis kriminala. To je nešto što je nezabeleženo, nezapamćeno, ne samo u istoriji srpske policije i Srbije, već možda u celom svetu, i zato je neophodno da ljudi konačno čuju šta se sve dešavalo da se ovako nešto ne bi ponovilo. Ali postavlja se pitanje, imajući u vidu da se mesecima ovaj slučaj razvlačio, odnosno pojavljivao po novinama, da li je tek sad Milenković, Dejan Milenković, dao tu izjavu na osnovu koje terete Dijanu Hrkalović? On je jednostavno saslušan tek sad, pritisnut brojnim dokazima koji su se odmotavali tokom istrage svega onoga što se dešavalo u MUP-u. Pre svega, setimo se da je cela afera počela prisluškivanjem predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Kasnije se pristupilo tom odmotavanju klupka, ko je sve u tom učestvovao, ko je svesno ili nesvesno, da kažemo, zaslužan, odnosno odgovoran za to što je se cela ta
cijela ta akcija prisluškivanja nelegalna zapravo otpočela i sprovela. Ko je sve vreme ćuto, ko nije na vreme obavestio i svoje nadležne rukovodioce, ko nije obavestio tužilaštvo. Sada je došlo do vreme da svedoči Milenković i posle njegovog svedočenja imamo prvo hapšenje. Vidjet ćemo u kom svojstvu je on dao taj iskaz, da li mu je možda ponuđeno da bude svedok saradnik. Vidjet ćemo, pominje se da je sama Dijana Hrkalović može bude svedok saradnik, da optuži možda i neke više od njene rukovodioce za sve ono što se dešavalo. Pitanje je da li je ona radila na svoju ruku ili je dobijala od dozgo naređenja da žmuri, da prikriva istrage, da prikriva tu samu činjenice o dokazima o teškim krivičnim delima. To je pitanje i na njoj. Da će reći, naravno, na svim ljudima koji su bili umešani u celu ovu kriminalnu aktivnost, podsjetimo, nije ona jedina, tu postoje sigurno desetine, vjerojatno i stotine ljudi koji su morali da učestvuju u toj akciji. To ćemo sigurno saznati sad u narednim nekim danima. Takođe je pritisnuti i obuhvaćen istragom. Zoro, ono što mene zanima jeste, generalno, šta sada znamo o, da kažemo, činjenicama koje će se sada upotrebiti protiv eventualno Dijane Hrkalović, odnosno na osnovu čega je njoj određen pritvor, da li očekujete još neke podatke i koliko je čvrsta, da kažemo, taj predmet? Što se mene tiče, ja ne znam nikakve činjenice, zato što za mene kao advokata činjenice su ono što su u spisima predmeta, a za vas kao novinare činjenice su ono što vi čujete od nekog izvora kom verujete i tako dalje. Tako da, za vas... Pa evo, ti izvori nekada pokažu da su ispravni. Da, evo, samo završim tajnicu, izvolite. Da me ne prekida, tako može. Moram da postavim pod pitanje, to je isto moj posao, razumete, da. Evo, kažem, postavila sam pitanje, šta je onda za vas u tom smislu? To je razgovor, interakcija. Ja vam kažem, znači, za mene tu nema činjenica. Nema ni jedne činjenice, jer ja nisam videla spise predmeta. Da bih govorila o činjenicama, za mene su činjenice ono što je u spisima predmeta. Mogu da kažem ono što se priča jednostavno, a to je, priča se da ona odgovara za krivično delo trgovina uticajem, i da je to zbog toga, sad se spekuliše, ili vezano za uklanjanje nekog DNK, ili zbog toga što nije blagovremeno dostavila analizu nekog telefona, Belivuka i tako dalje. Znači, ja to ne znam i mi to precizno ne znamo, zato što su informacije različite. Ukoliko je bilo koja od tih radnji propuštena da se učini ili je namerno učinjena, to svakako predstavlja krivično delo. E sad, službeno lice koje je izvršilo tu radnju, da li je to izvršilo samostalno, pa učinilo krivično delo zloupotrebe službenog položaja, ili je zahtevalo od nekog da to učini, pa izvršilo krivično delo trgovine uticajem, to je opet drugi par rukavica. Opet takva radnja može predstavljati i pomaganje kod ubistva, opet takva radnja može predstavljati i pomoć učiniocu posle izvršenog krivičnog dela, može predstavljati ometanje dokazivanja i tako dalje i tako dalje. Ja imam premalo podataka da bih to mogla da kvalifikujem, ali ono što je činjenica, to je da obzirom na to da je sve to kvalifikovano kao trgovina uticajem, meni je samo zanimljivo da se taj postupak vodi pred tužilaštvom za organizovani kriminal u Ustaničkoj ulici, jer te postupke za trgovinu uticajem, gde ja branim neke ljude, vode se u Palati Pravde pred tužilaštvom za borbu protiv korupcije, kako je to vama javnosti poznato. Duži je naziv, ali tužilaštvo za borbu protiv korupcije. Znači, ne vodi to tužilaštvo, nego drugo. Takođe, ono što je zanimljivo, postupak protiv Belivuka vodilo je treće tužilaštvo, odnosno više tužilaštvo u Beogradu koje se bavi opštim kriminalitetom iz nadležnosti višeg tužilaštva. Tako da neke stvari mi tu nisu jasne. Dobro, znači sad, ako postoji trgovina uticajem gde za posledicu imamo i neke ljudske žrtve, onda u tom smislu to nije ona trgovina uticajem. Ne, meni ništa tu nije jasno.
meni tu iskreno ništa nije jasno. Ako ima trunke istine u onim silnim natpisima koji su išli poslednjih godinu dana, ne razumem to da je ona privedena na brzinu zbog izjave koju je tog dana dao Dejan Milenković, bivši načelnik službe za specijalne istražne metode. Jednostavno, obzirom na sve ono što je pisano, očekivanje je bilo da se pripremi jedna ozbiljna krivična prijava, ako se uopšte priprema, ili da jednostavno se kroz te radnje policije dokaže da ona nije umešana ni u jedno krivično delo. A to da se na brzinu podnese krivična prijava zbog nečeg što je neko danas izjavio, pa danas ona bude privedena, to mi je nešto, mi ništa ne razumem, iskreno, apsolutno ništa ne razumem. Pritvor je određen po dvojici, znači da ne utiče na svedoke. Mislim, to je razlog iskreno najblaži za pritvor, a osim toga i da je htela da utiče na svedoke, ona toliko dugo zna da je tu predmet nekih ispitivanja, istraživanja i tako dalje, mogla je da se ne utiče silno, da je htela i tako dalje. Tako da, vezano za samo to šta je se stavlja na teret, ja tačno ne znam i neću da komentarišem, za razliku od jednog od njenih branilaca koji se vrlo trudio da komentariše postupke protiv mojih klijenata. Posebno protiv mog klijenta Kolubija. Ja se trudim da budem korektna, da se poštuje pretpostavka nevinosti i kad je u pitanju Dijana Hrkalović, kao i takođe i kad su u pitanju svi moji klijenti i svi drugi optuženi u ovoj zemlji, da se nikom ne presuđuje pre suda i da se na taj način ljudi ne osuđuju i tako dalje i tako dalje. Ako ima bilo kog dokaza za sve ono što je mesecima pisano i pričano protiv Dijane Hrkalović, očekujemo da se to rasvetli pred sudom. Ako nema, onda ničije izvinjenje neće biti dovoljno za ono koliko je ona etiketirana i ocrnjena u javnosti i tako dalje i tako dalje. No, očekujemo rasplet, a ne razumem baš ni tu naknadnu pamet Dejana Milenkovića, načelnika službe za specijalne istražne metode, koji je inače, da znate, potpisao sva veštačenja mobilnih telefona Predraga Koluviju i Jovanjici 1. I kad smo primetili da tamo neke stvari nisu kako treba, da na prethodnom veštačenju nije bilo nekih aplikacija koje se sledeći put kad nam donesu telefone volšebno pojavljuju, i kad sam tražila razgovor sa njim i tako dalje, jednostavno nije, on to nije hteo. Ili mu njegovi radnici to nisu preneli. Drugim rečima, ti telefoni su vraćeni u sasvim drugom obliku. Tako je, znači mi smo izvršili prvo veštačenje telefona, skinut je njihov sadržaj i u tom trenutku nije bilo nikakve aplikacije razgovor. Apsolutno. Sljedeći put dolazimo na veštačenje i odjedan put se pojavljuje aplikacija razgovor, neka aplikacija klijent i tako dalje, za koju su rekli da je aplikacija koja se koristi valjda kad se prebacuje s jednog na drugi uređaj i tako dalje. Nisam baš stručna za to, ali i kad se to pojavilo, ja sam tražila od jednog od inspektora koji je tamo bio, Andrej Miletić, mislim da se zove, tražila sam od njega da razgovaram sa njegovim šefovima i na kraju sam tražila da razgovaram i sa Dejanom Milenkovićem, međutim, ja nisam razgovarala sa Dejanom Milenkovićem, načelnikom, ili on to nije hteo ili mu nije preneto. Nadam se da će se i o tome nekad izjasniti. Gospođo Miše, ako je osnov za određivanje pritvora uticaj na svedoke, delo je to prilično čudno, imajući u vidu da toliko vremena je ona bila predmet i javne rasprave i događanja novinskih natpisa i svega. Pa zar nije do sada mogla da utiče na svedoke, nego sad je to osnov za određivanje pritvora? Naravno da jeste. Pretpostavka ide od toga da je ona 2017. uticala na svedoke. I ovde se upravo radi o tome. Šta je sa tim ljudima? Znači, taj Dejan Milenković je potpisao sve ono što je ona naložila. Onda imamo policajca koji je kontaminirao dokaz. Onda imamo sudskog veštaka koji je promenio iskaz. I šta je sa onim ljudima koji su radili forenziku telefona? Odnosno, zašto je samo jedan telefon otvoren i veštače, drugi nije? Zašto taj nije skrenuo pažnju na te nepravilnosti? Znači, ovde nije samo neko ko je iznad Dijane Hrkalović umešan i ko je njoj dao nalog, jer očigledno je povezana sa kriminalnim klanom Belivuka. Ovde se radi i o nizu ljudi koji su ispod nje, a koji su njene instrukcije
policije slušali i znajući da to nije u redu. Tako da će tu biti mnogo više, ja mislim, hapšenje mnogo više. Također mislim da ovo nije jedna ishitrena reakcija, jedno sada je Milenković progovorio i sada su odmah podigli optužnicu. Ja mislim da se na tome radi i sistemskim mesecima, da se ti ljudi... Kako mogu da kažem jednu stvar? Isto je odgovoran onaj ko čuti kao i onaj ko... Znači, policajac je dužan da izvrši svako naređenje pretpostavljenog osim ono koje predstavlja krivično delo. A ti policajci znaju šta je krivično delo. I kad je u pitanju DNK materijal, to svi znamo. On može da se drži do 100 godina u ispravnom stanju. Znači, neko je namerno... Opet polazimo od pretpostavki. Imamo samo izjave. Jeste, tačno. Znači, oni su mogli vrlo lako da kontaminiraju taj biološki materijal. To apsolutno nije problem. Pod uticajem hemijskih, bioloških, pod uticajem vlage. To se sve menja. Ja ovde više mislim da se radi o izjavama da je neko rekao da je kontaminirao. Da li je zaista taj materijal kontaminiran ili još uvek stoji kao dokaz, ja to ne mogu da tvrdim. To su opet sve one pretpostavke koje mi čitamo u novinama i koje mi na osnovu toga možemo da dajemo neke zaključke. Ono što je mnogo važnije, Dijana Krkalović je jedan samo, da kažem, element sistema koji je, nažalost, imao sprege sa kriminalom, pretpostavljamo opet da je imao sprege sa kriminalom, a da je mnogo važnije ono što je Belivuk i što je ta organizacija radila. Znači, mi pričamo o ozbiljnoj organizaciji. Vi ako imate spregu države i kriminala, to je onda mafija. To više nije organizovani kriminal, to je mafija. Mi u Srbiji nemamo mafiju. Mi imamo organizovani kriminal koji je koristio određene strukture, opet pretpostavka, da se zaštite njihovi tragovi. Ako je Dijana mnogo dobro to radila i ako je uspjela da prikriva tragove, da im javlja, dojavljuje, kako je Belivuk uhapšen, vi meni recite. Po kojoj osnovi je on uhapšen? Ipak, znači, Dijana, ako je radila to što je radila, nije uspjela. Ne zaboravite da kad je on uhapšen, pored svih onih stravičnih stvari koje je rađeno, jedna organizovana grupa koja se bavi ubistvima i kriminalom imala je opremu i oružje koje je apsolutno bilo pripremljeno za atentat. Znači, ovdje mislim da se radi ne o Dijani Hrkalović, ne o Beliviku, nego o nacionalnoj bezbednosti, pre svega predsjednika Republike Srbije. Da, neko mora da organizuje, znate. Naravno da neko organizuje, neko ima pomoć, naravno. Znači, ja kažem, i taj sistem za prisluškivanje koji smo spominjali, MUP je dobio od Nemačke. Mi nismo imali svoj, policija nije imala svoj, sada se koristi, ja mislim da bio koristi izraelski, ali nebitno. Sigurno da li su imali strane agenture, da li je tu sprega droge i, kažem, jednog dela vlasti. Ja mislim da je policija na dobrom putu i naše tužilaštvo da raskrinka sve, od onog najobičnijeg činovnika, ako treba i forenzičara, što čisto sumnjam da je jedan forenzičar u ovo umešan, pa do onih vrhova, da kažem, koji su apsolutno uticali i finansirali i Dijanu Hrkalović i ostale. Ali opet kažem, to su sve pretpostavke na osnovu kojih mi ne možemo da dovedemo sad egzaktne zaključke. Kad se je u pitanju DNK, pošto se to poteglo kao tema i stabilnost DNK tragova i tako dalje i tako dalje, ne mogu svi DNK tragovi da traju toliko dugo, sve zavisni od vrste biološkog materijala i tako dalje. Ono što je jako važno za biološke tragove, DNK veštačenja i MUP je sledeće. Za vreme tog rukovodstva MUP-a donet je pravilnik po kom ni sudu, ni tužilaštvu, ni braniocima se ne dostavljaju elektroferogrami analize bioloških materijala koji rezultiraju DNK rezultatima. Dakle, kad uzmete jedan biološki trag, uzmete, na primjer, pljuvačku i odnesete u DNK laboratoriju MUP-a, vi dobijete jednu skalu i jedan elektroferogram. Taj elektroferogram kasnije očitavaju stručnjaci i oni izdvajaju i kažu, evo, ovaj alel na ovom lokusu ću da zabeležim, ovaj alel mi nije nešto, njega neću da zabeležim i tako dalje. Ljudi upisuju te brojeve, a ne mašine. Ljudi biraju koje će brojeve da upišu, a ne mašina. I od tog izbora tih brojeva može da zavisi nečija sudbina, da li nekog ima na DNK, 100% ili nema i tako dalje. Rezultat analize je elektroferogram, a ne ono što napiše posle u opisu i tako dalje. Ajde da to svedem na nešto što svi znamo. Rezultat EKG-a je onaj zapis, je li tako? A da odnesete kod pet različitih kardiologa, svi će različito to protumačiti. Dakle, ono što je najvažnije, rezultati
rezultati analiza biološkog materijala, rezultati DNK analiza su elektroferogrami i njih MUP neće da dostavi po tom pravilniku ni tužilaštvu ni sudu. U jednom predmetu, u posebnom odeljenju Višeg suda koji se vodi po optužnici tužilaštva za organizovani kriminal, bile su u pitanju, sećam se, neke laboratorije marihuane i tako dalje. Dva puta, ja sam predlagala, sud je dva puta zahtevao to od MUP-a, da to dostavi. MUP se o to oglušio. Takođe, u jednom jako važnom predmetu ubistva koji se pripisuje čak organizovanim kriminalnim grupama, Viši sud u Beogradu je zahtevao od MUP-a da dostavi te elektroferograme. MUP nije hteo da dostavi te elektroferograme pozivajući se na te elektronske zapise. Kad vi date svom stručnom savjetniku taj elektronski zapis, on tačno može da vidi da li je tu nešto menjano, podmetano ili nije. U svim predmetima gde analizu biološkog materijala vrši Nacionalno kriminalističko tehnički centar MUP-a, nemamo mogućnost te provere. I to je po pravilniku koji je donet, koji je potpisao ministar Stefanović i tako dalje. Ja očekujem da se to u, što se kaže, novoj postavci vlasti izmeni. Evo, da primamo još puno vremena, izvinite sad što prekidam. Mislim da ovo važno i da ovo sve ide. Sve je važno. Samo sam htio da kažem da ovaj... Jako je bitno, bez obzira u kom trenutku Dejan Milenković daje izjavu ili ne, da se ipak kaže sve što se zna i da nije kasno ni sada. Pretpostavljam da i mnogi iz vašeg sektora, ako tako mogu kažem... Onda treba dobije zaštićeni položaj. Eto, super. Tako da, jel očekujete da će biti još ovakvih iskaza? Znate šta, ono što policija prati, znači deo policije koji se konfrontira, kao što sam rekao na samom početku, upravo i toj celoj ekipi, Dijani Hrkalović i gospodinu Milenkoviću i dalje tim saradnicima u nizu. To su bili ljudi, znači gospodin Milenković je radio u policiji, bio je policajac i njegova težina je još samim tim i veća, ali je tu posle, recimo, Nebojša Stefanović dovodio ljude koji nikakve veze sa policijom nisu imali, a dobijali su ključna mesta u policiji. Pa ste imali, ne znam, zamenika, načelnika službe za borbu protiv organizovanog kriminala. Čovjek je, ne znam šta se, pre dolaska na tu poziciju se bavio nekim ugostiteljskim radovima, poslovima i tako dalje. I onda vi zamislite iz kog razloga on tu dovede. Znači, on je doveden upravo da bi se nekakve aktivnosti mogle na što lakši način sprovesti. Doveden je nepotistički, radi se valjda, navodno su i neki kumovi, dovođeni su nepotistički, politički, ali krajnje aprofesionalni ljudi. I onda vi kad napravite jednu koncentraciju aprofesionalnih ljudi kojima date jednu bezgraničnu moć, onda imamo epilog ovoga što se danas dešava. Daleko od toga da profesionalni deo policije i ozbiljni ljudi u policiji nisu znali i kontakte Dijane Hrkalović koji su počeli jako rano, do svih njenih aktivnosti koje je imala i sa klanom Veljka Bjelivuka i sa drugim klanovima, onda ste vidjeli i sami malo pre to pomenuto ovde, kakva je sve oprema nabavljena. Da li je ta oprema bila jedan deo opreme u samom ministarstvu, a jedan deo opreme na nekoj drugoj lokaciji koja je služila protiv interesa ove države? Ja neću, zaista nemam, što kaže i gospođa Zora, zaista nemam nekakve dokaze, pred sobom nisam ništa čitao, nego baratam informacijama koje su nam dostupne, ali u svakom slučaju, ovo je najbenignija stvar zašto je Dijana Hrkalović u ovom konkretnom slučaju privedena i zbog čega je određen pritvor. Znači, tu ima i gomila stvari i mnogo stvari koje se nadamo da će u narednom periodu biti otkrivene i da će se mnogi drugi koji su bili umešani, ne koji se kriju sad po Ministarstvu unutrašnjih poslova i glume kako oni, eto, Bože moj, nemaju nikakve veze sa Dijanom, nisu imali, oni su se čak s njoj i konfrontirali i tako dalje. To je nešto što je opasno za bezbednost Republike. To što se neko privatno sa nekim druži, to nas ne zanima. Ali u tom njihovom druženju su nanete ogromne štete i samo Ministarstvu bezbednosti Republike Srbije i smatram da ti svi ljudi treba da odgovaraju. A to što se neko kasnije setio, slažem se, možda će im to biti dodatni motiv,
da dođu i da ispričaju kolegama, jer nama je jako teško. Znate šta, ne možemo mi na osnovu... Na osnovu, tako je, na osnovu, spekulacija da donosimo zaključak. Oni su se pokajali za ono što... To se zove pokajništvo, jel? To su zaštićeni svedoci. Oni su radili nešto, pa su se pokajali. Dužni su da sve što znaju ispričaju o tome i da onda dobiju povlačeniji položaj. Ne zaboravite ovaj pravilnik o kom sam rekla. Taj pravilnik je dao prostor da se u laboratorijama manipuliše dokazima, a da je nemoguće te dokaze proveriti pred sudom i tužilaštvom. Zamislite da na zahtev suda i da na ponovljeni zahtev suda i Višeg suda u Beogradu i posebnog odeljenja ovog specijalnog suda, kako se žargonski kaže, policija to neće da dostavi, jer imaju pravilnik kojim omogućava da ne dozvole ni okrivljenima, ni braniocima, ni tužiocima, ni sudijama da vide šta piše u tim elektroferogramima koji u stvari predstavljaju analizu. I svi oni koji i sa medicinskog fakulteta iz DNK laboratorije, i sa biološkog fakulteta iz DNK laboratorije, i iz DNK centra i tako dalje, iz privatnih laboratorija, svi se apsolutno slažu sa mnom da je neophodno i obavezno da se elektroferogrami dostave, jer samo elektroferogram predstavlja analizu, a sve ostalo je samo priča koja ne može da se proveri bez elektroferograma. Jer vi kad vidite elektroferogram, vidite i u kom trenutku, u kom sekundu je vršena, na primjer, analiza. Da li se to poklapa, ne poklapa. Svi detalji koji su neophodni da se tačno utvrdi da li je ono što piše, da je to Gutin, Zorin, Vladenov, DNK, da li je to zaista i tako. Bez elektroferograma vi to ne može da proverite, a po pravilniku MUP-a, kažem, koji je donet u to vreme, to je bilo nemoguće i to sudovima nije dostavljeno. Ovo je stvarno... Sa ove instance se vidi da je taj pravilnik donet sa jasnim ciljem i da je on imao svrhu. Znači da vi na jednoj strani možete vršiti ubistvo koliko god hoćete, a da na drugoj strani sudskim organima se to ne dostavlja. Mi moramo da završavamo, ali svakako evo ono što ja moram ovako novinarsku solidarnost u smislu da možda bude neka izjava, često čujemo te ispovesti pre kod novinara nego u institucijama gdje bi trebalo, uvek se kritiku kaži. Ne znam ko je tu odredbu podmetnu u pravilnik, ali sad kad se raspliče klupko, pitanje je da li je to bilo slučajno ili je bila ozbiljna pripremna radnja. Što je rekao gospođa Nikodinović, veoma bitno to, mi možemo da komentarišemo ono što je u etru, ono što su nagađanja i pisanje javnih glasila, međutim, sudski spis je konkretan, egzaktan dokaz i mora da se zna da li je neko samom tom krivičnom prijavom zapravo inkriminisao samo Dijanu Hrkalović ili je zapravo posadio seme koje će nekako da rasprši celu optužnicu. Zato je sudski spis veoma bitan i jedino je to dokaz za ovo što mi pričamo i ono što se pojavljaju medijima, nema nikakve veze sa sudskim dokazima i sa eventualnom osuđujućom presudom. Kako može biti organizovani kriminal ako su samo Dejan Milenković i Dijana? Kako? A ne može. Treba još jedan. A ne može. Znači... Treba baš i još neko. Idemo i u grupu. Dobro, hvala vam mnogo što ste bili naši gosti. Uvijek malo vremena, nemojte se ljutiti. To je prosto tako na televiziji, minutaža je ograničena, ali pričat ćemo još o ovome. Hvala još jednom.